8 sati 36 minuta. Sa nama je i gost u studiju, Stevan Živković, kickbokser, kickboks kluba Naisus, ali i član reprezentacije Srbije. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Pripreme su onako pri kraju. Putujete na evropsko prvenstvo u Španiji, ali tako, u nedelju, preko sutra. Tako je. Evropsko prvenstvo biće držano u Španiji, u Bilbao, od 19. do 25. Ovo je moje treće uzastopno evropsko prvenstvo za reprezentaciju. Dva puta sam bio drugi. Ove godine takmičim se u disciplini full contact. Zbog ranije povrede, zbog koje nisam ni ulazio u ring i izlazio na državna prvenstva, dobio sam poziv od reprezentacije, ali da finansiramo svom trošku. Zbog toga moram da se zahvalim gradu, gradonačelniku i gradskoj upravi za sport, koja je izašla u susret i pokrila sve troškove povodom mog odlaska na evropsko prvenstvo. Sad idem rasterećen, da je sve bilo kao što je bilo. Zlato bi mi uvijek bilo ono prvi cilj, sad im rastrećen, ali uvek mi je medalja u mislima i mislim da mogu i ove godine doći do medalje, ako ne i do zlatnog odličja. Da. Pripreme su bile na tari, tako ste rekli. Tako je. Kako su izgledale pripreme? Da li se pripremate nešto posebno i jače za ova velika prvenstva? Pa naravno, da. Samim tim što gore se pripremam sa... Bili su 25 ostalih reprezentativca, samim tim su jače pripreme, jer mi kickboks, ne samo kickboks, nego i ostali sportisti, volimo se takmičimo međusobno, pa onda i kada bude trčanje, trčimo još jače da bi stigli druge, tako da su i pripreme bile jače. 25-oro ima, da, 8 devojaka i koliko ostaje, 17 momaka, da. U kojoj poziciji je kickboks u Srbiji? Koliko se posvećuje pažnja sportu? Koliko ministarstvo posvećuje pažnja ovom sportu? Pa moram da kažem da je kickboks u dobroj situaciji, da samim tim što je Srbija i druga vele sila posle Rusije i druga vele sila u svetu, dodaje se veliki značaj kickboksu. Kickboks je relativno mlad sport, još nije ni olimpijski sport, ali je veoma popularizovan ne samo u Srbiji, nego i na Balkanu i Evropi i svetu. Stvarno se dešava da ljudi ono me prepoznaju, da mi čestituju za neke uspehe koje sam imao i ne samo kod nas, nego i kad odem sa strane i ostalo. Kada govorimo o vašim uspesima, vi ste bili drugi na svetu, je li tako? Tako, bio sam drugi na svetu, dva puta drugi u Evropi. Nekako vas to drugo mesto. Da, vam, što se kaže, mora da imate i sportske sreće. Uvijek sam bio na jedan poen do zlata, do zlatnog odličja, da postanem evropski svetski prvak. Ali šta je tu? Nadam se da ove godine će biti drugačije. Ostaje motivacija, sigurno. Naravno. To prvo mesto koje nije nedostižno. Naravno, da. Koliko je potrebno da se radi da bi se došlo do odličija na nekom od ovakvih prvenstava? Potrebno je mnogo da se radi, potrebno je mnogo odricanja. Samim tim što mi imamo i težinske kategorije, najteže mi je iskidanje kilaže. Evo, skinuo sam 6 kg, ostalo još 2. Sada ćemo da vidimo. Znači, to je ono stvarno što mi je najteže. Tako da, ljudi koji nikad nisu ušli u ring, kažu, šta kickbokseri, može svako da dođe do odličija, neka dođe da vidi na treningu i vidjet će kako je teško. Koliko je potrebno odricanja, sigurno da je to ishranu morate da prilagodite, kilaži i vežbanju. Tako je, dva puta dnevno treniram. Samim tim, meni je kickboks i posao, time se i bavim. Naravno, imam i državnu stipendiju što mi pomože, ali to je ono čime se bavim, to je moj posao, to je moj život, tako da i nije toliko teško tim što jeste teško. Na ovom konkretno prvenstvu u Španiji, kako će biti konkurencija? Da li ste već svesni toga koji put morate da pređete? Da, konkurencija je jaka, znači dolaze, imam već sada prijavljeno iz Rusije, Ukrajine, Poljske, Italije i Hrvatske i ostalih zemalja. Najteži protivnici, naravno, Rusija i ruske zemlje, bivše zemlje Sovjetskog saveza.
Ali vidjet ćemo, imaju i oni s druge strane mene, vice šampiona, tako da i njima će biti teško. Da, naići će i oni na konkurenciju. Tako je. A otkud to da oni toliko neguju taj sport u Rusiji, u bivšim sovjetskim zemljama? Je to od uvek tako ili? Pa Rusija je uglavnom u svemu dobro, pogotovo u pojedinačnim sportovima. Mm-hmm. To je mnogoljudna zemlja. Ja kažem da Srbija ima toliko stanovnika, verovatno nama niko ne bi mogao ništa. Jer stvarno koliko smo mala zemlja, toliko rezultata imamo. Da, ne samo u kickboksu i pojedinačnim sportima, nego i ekipnim sportima, ide i košarci i ostalim sportima. Tako da, ja mislim te samo to, jer na prvenstvu Rusije imate na juniorskom prvenstvu imate u jednoj kategoriji 125 takmičari. Kada on bude juniorski prvak Rusije, on mora da prođe veliki put do toga. Tako da se dešavalo da Rusi budu prvaci sveta Evrope, ali nikad prvaci Rusije. To se dešava i kod nas, zbog stvarno jake konkurencije u Srbiji. Tako da smo na dobrom putu da postanemo i prva vele sila. Kako vam se čini interesovanje mladih za ovaj sport? Da li je on sve popularniji među mlađima? Da. Evo, uskoro otvaram klub. Mislim, uskoro otvaramo ja i moj brat klub, Kickbox klub Najsus, kao što ste najavili. Svakog dana preko društvenih mreža, Facebook i ostalo, primam poruke kada će da se otvori, gde je šta, kada će da budu treninzi. Kada bude, bit će obavešteni, ali mogu da kažem da stvarno kickbox što se tiče Niša i samim tim i Srbije je stvarno na visoko mestu, tako da ne sekiram se. I verujem da se mladi interesuju zbog nekog takmičenja i sportskog duha, ne zbog nekih zloupotreba i drugih stvari da se bave ovim sportom. Pa tako je. Važno je promovisati ovo kao sport. Tako, ja sam imao, pravio sam i projekat i bio sam i radio projekat Ne tuci se u školi, tuci se u ringu, gdje sam išao i na svom primjeru pokazivao upravo deci iz škole da treba da prate moj primjer i da vide kakvog imam poštovanja i uspeha i kako može i da se propute ceo svet i da se zaradi i da postanete nekom idol. I da je to pravi primjer zašto treba da se bavi ne samo kickboksom, nego i drugim sportovima, a ne da se ono ništa ne radi. Da, da se sedi kod kuće i da se gubi vreme. Tako, nema ništa od toga. Stevane, hvala puno što ste bili gosti jutarnjeg programa. Puno sreće u Španiji. I čekamo dobre rezultate i da vas ugostimo pa s tim zlatom konačno. I ja se nadam. Dobro, hvala vam još jednom. Nastavljamo dalje priču o sportu. Rukometaši Železničara u drugom kolu EHF-a dočekuju ekipu Vintertura iz Švajcarske. Sinoćna pobjeda protiv ekipe Požarevca u domaćoj ligi dokazala je da su se igrači oporavili od poraza u Švajcarskoj i da su spremni za utakmicu koja će u subotu, odnosno sutra, biti odigrana na Niškom Čairu.